Nekada je ovde bila kotlarnica sud, povezana sa bujicom, sada je potpuno drugačija slika, nema više onih ogromnih kotlova, nema one buke, ovde su instalirane savremene, moderne automatske postanice. Kako one funkcionišu? Pa one funkcionišu tako što dolazi topla voda normalno iz senjak i onda prilikom imamo ovde dijagram gde su zadate temperature koje rade na pospoljnom senzoru. I mi možemo da štelujemo, to je nešto optimalno, znači na po korisnicima koji su na tarifnom sistemu možemo ili da povećamo ili smanjimo temperaturu. To je dakle po želji korisnika? Da, po želji korisnika, ali ko ima SCADA sistem. Znači ne stari, nego ovaj novi sistem. I onda mi po tome štelujemo da li neko hoće više ili manje. Ovo su trenutno optimalne temperature. Šta znači optimalne temperature? Pa to je nešto gde od prilike da bude u stanu 20 do 22 stepena. Znači po nekim standardima i kriterijumima da ima bar koliko toliko, da nisu stari prozori ili stolarija nekada je solidna. E, dobro. Dakle, ovaj sada novi sistem, nove postavnice koje su automatske, one same regulišu temperaturu u zavisnosti od spoljnih vremenskih prilika. Da. I šta vam pokazuju dijagrami ovde, recimo u ovom trenutku? Pa imamo u ovom trenutku, imamo spoljna temperatura je trenutno 6,2 stepena. Na spoljnoj temperaturi od 6,2 dijagram preračuna da je u sistemu potrebno evo 50 stepeni, 51 stepen. I on automatski menja na ostvarenu temperaturu koja, ona evo 49,50 u zavisnosti zato što spoljna nije ono konstantna, ali je tu. I ta temperatura ide u sistemu. I zapravo to je taj način da se štedi energija. Da se štedi energija, da. Znači, ko želi da štedi energiju, može da se, znači, da se smanji. Automatski i nama omogućava uštedu, a omogućava i sebi. I sebi, da.